Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu, poslednje ovonedeljno izdanje. U današnjoj emisiji saznat ćete kada možemo da očekujemo završetak radova na Pirotskoj tvrđavi. Radovi su obimni i zahtevni. Mogli ste da primetite da su u poodmakloj fazi i posetiocima još uvek nije dozvoljen ulaz, ali ukoliko ostanete sa nama, vidjet ćete koliko posla je do sada završeno i kako izgleda Pirotska tvrđava. Čućete i koje su novine u ekonomskoj školi Pirot. U pirotskim školama i danas su organizovane aktivnosti povodom Dečije nedelje, govorit ćemo i o tome. Gosti Hronike su Vladan Vasić, učenik gimnazije Pirot i njegova profesorka fizike Nina Jovanović. Razgovaramo o nagradi koju su gimnazijalci osvojili na noći istraživača u Nišu. Ostanite sa nama. Počinjemo pregledom vesti dana. Pri kraju rekonstrukcija Momčilovog grada. Evropska unija finansira projekte ekonomske škole Pirot. Deca oslikavala mural na zidu škole Vuk Karadžić. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Radovi na rekonstrukciji Pirotske tvrđave trebalo bi uskoro da budu završeni. Planirani rok za završetak radova je 27. oktobar. Vrednost ovog kapitalnog projekta je 408.000 evra, a finansira se iz fondova Evropske unije. Rekonstrukcija Pirotske srednjovekovne tvrđave ulazi u samu završnicu. Radovi se odvijaju pod budnim okom stručnjaka iz Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. I današnji nadzor je pokazao da će planirani rok za završetak radova najverovatnije biti ispoštovan. Projekat je u završnoj fazi. U narednih 20 dana očekujemo da to bude u potpunosti realizovano. Kao što verovatno znate, na objektu su rađeni brojni sanacioni i konzervatorsko-restauratorski radovi na pozicijama zamene stolarije, bravarije, hidroizolacije, na objektima unutar gornjeg grada i srednjeg grada. Gotove su i elektroinstalacije. Pirotska tvrđava imaće najsavremeniju rasvetu. Ti radovi na elektroinstalaciji su uglavnom završeni, ostalo je u srednjem gradu, koliko je meni poznato, pošto to drugi kolega vodi, i oni se završavaju. Ostaje pokrivanje tih kablova kamenim pločama ili kamenim blokovima. Prevaziđene su sve prepreke, rešeni problemi i nakon godinu dana vrednog rada na ovom projektu sada ima mnogo razloga za zadovoljstvo. Tek u poslednjih mesec dana svima je mnogo lakše, pre toga je bilo puno napora, puno posla i željno iščekujemo da ove radove privedemo kraju i da svim građanima, potencijalnim turistima damo tvrđavu na raspolaganje i uživanje. Ono što želim da napomenem da je ovaj projekat finansiran u okviru prvog poziva Interregipa programa preko granične saradnje Bugarska-Srbija. Vrednost samog projekta je 408.000 evra, od toga 367.000 evra je vrednost radova na samoj tvrđavi. Opremanje kula, uređenje srednjeg i gornjeg grada tek predstoje. Mi smo u okviru drugog poziva Interregipa programa konkurisali sa novim projektom koji se odnosi na upravo opremanje ovih kula i cilj nam je da kroz uspostavljanje izložbenih postavki kako za turiste i istraživače, tako dakle i za decu, osmislimo i pružimo sadržaj svim onima koji žele da uđu u tvrđavu, da se upoznaju sa bitnim kulturno-istorijskim činjenicama vezane za sam grad, za samu tvrđavu i nadam se da će taj projekat biti podržan od strane Evropske unije. Prva faza projekta trajeće do kraja oktobra i tvrđava će odmah biti predata na korišćenje. A kada se završi druga faza ovog projekta, kada se urede galerije, prodavnice, antikvarnice i kada se završi aplikacija za pametne uređaje, svi posetioci Pirotske tvrđave će uz pomoć običnog mobilnog telefona novije generacije moći ovoj tvrđavi da putuju kroz vekove, da vide kakav je bio život, na primjer, na Pirotskoj tvrđavi u srednjem veku. Pirot će tako dobiti zaista neverovatnu turističku atrakciju, a mi Piroćanci ćemo moći slobodno sa ponosom da ističemo da Pirot ima najlepšu tvrđavu u Srbiji.
Časopis Nacionalna geografija svrstao je Momčilu grad među 7 najlepših srpskih tvrđava i tek posle rekonstrukcije zasijaće punim sjajem. Trebalo bi da čuvamo i cenimo ovako kulturno blago. Evropska unija će kroz razvojni program EU Pro podržati izradu planova detaljne regulacije u 19 lokalnih samouprava, među kojima su i Pirot i Dimitrovgrad, za unapređenje lokalnih uslova za privlačenje investicija. Iz fonda Evropske unije izdvojeno je više od 255.000 evra za te namene. Pirotu je odobreno 14.500 evra za izradu plana detaljne regulacije za logistički centar. Izrada ovog plana obezbediće planski osnov za izgradnju logističkog centra u slobodnoj zoni Pirot, čime će biti omogućeno integrisanje putnog i železničkog saobraćaja kao i brz transfer robe. Opština Dimitrovgrad dobit će 13.500 evra za izmenu plana detaljne regulacije radne zone Beleš. Realizacijom ovog projekta trebalo bi da bude definisan planski osnov za infrastrukturno opremanje proširenog dela zone, koje će odgovarati na zahteve budućih investitora, a površina industrijske zone bit će udvostručena. Ekonomska škola Pirot do kraja godine realizovat će dva projekta. Već se sprovode početne aktivnosti jednog projekta u okviru programa Erasmus Plus, a uskoro počinje i realizacije drugog koji je podržao UNICEF. Realizacija projekta Evropski standardi u učenju zasnovanom na radu je već počela u ekonomskoj školi. Partner na projektu koji finansira fondacija Tempus u okviru programa Evropske unije Erasmus Plus je škola iz Gabrova u Bugarskoj. U toku leta su bili ti administrativni poslovi, sada je ta prva faza gde se održavaju radionice. Znači, mi održavamo radionice iz engleskog jezika, održavamo radionice iz stručnih predmeta, vršeno je testiranje. Od 23 učenika izabrali smo za početak 12. Oni su uradili testovi iz engleskog jezika i stručnih predmeta. Naredne nedelje će ekipa naše škole, pre svega koordinator, ići u Bugarsku, gde treba da potpišemo ugovor sa partnerskom školom iz Bugarske, da se obiđu tih hotelija i restorani gde će deca ići i, kažem, oko 15. novembra kreće prava realizacija tog projekta, gde će oni 10. dana imati radni deo, a 4. dana će biti saradnja sa njihovim vršnjacima, obilazak kulturno-istorijskih spomenika. Ovog meseca počinje i realizacija projekta koji je podržao UNICEF. Projekat je na temu prevencija osipanja učenika. Kao što znamo, postoji niz subjektivnih i objektivnih faktora zbog kojih učenici prerano napuštaju školu, pa je cilj svega ovoga da mi njih upravo zadržimo ovde. Mi smo odradili akcioni plan, trebalo bi da počnemo realizaciju. Tu uključujemo pored tima za prevenciju osipanja i sve nastavnike, roditelje, učenike, formirali smo i vršnjački tim, tako da će svi raditi na tome da upravo oni koji su u rizičnoj grupi ostanu u školi i da minimalizujemo osipanje, ako je to moguće potpuno sprečimo. Škola će naravno za ovo dobiti donaciju. Iako smo zadovoljni što smo jedina škola u Pirotu i jedna od 10 škola, samo 10 škola u Srbiji, koja je u ovom projektu, jer smo time dokazali da se poštuje to naš individualizovani rad sa učenicima i naš trud da ih zadržimo ovde. U školi je od septembra uveden i nov obrazovni profil. Počelo je obrazovanje prve generacije budućih službenika u bankarstvu i osiguranju. Ekipa gimnazije Pirot osvojila je treće mesto na manifestaciji Noći istraživača u Nišu u konkurenciji specijalizovanih odeljenja za fiziku. Sa mnom u studiju su Vladan Vasić, učenik gimnazije, i Nino Jovanović, profesor u ovoj školi. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Čestitam na ovoj nagradi i priznanju. Učestvovali ste na manifestaciji Noći istraživača i to je bio jedan interesantan kviz pod nazivom Kakav si kvizičar? Kako je to bilo organizovano i jeste li zadovoljni nagradom? Naravno da jesmo. To je kviz koji se sastoji iz polufinala i finala. Ovog puta je zbog velikog broja prijavljenih srednjih škola održano 3 polufinala i svakog polufinala po jedna ekipa prolazi u finale i u finalu su bile 3 ekipe. Dakle, sam kviz se sastoji iz 2 dela. Prvi deo je odgovaranje na pitanja. Sve se radi online, to jest preko pametnih telefona i na TV-u je prikazano pitanje i 4 ponuđena odgovora i svaki tačan odgovor donosi poene,
a takođe se ocenjuje i koliko je brzo donesen, tačnije koliko je brzo zaokružen tačan odgovor. To je, dakle, niz od 20 pitanja, a posle toga idu asocijacije, to jest jedan član tima asocira druga dva člana za 2 minuta, koliko najviše pojma mogu da pogodi iz fizike, i postoje mogućnost da se preskoči pojem, ali samo 3 pojma mogu da se preskoče. S tobom u timu bili su i Mateja Tošić i Predrag Živković, oni nisu mogli nažalost da dođu večeras ovde da ih ugostimo kod nas, pa bili ste dobro uigrani. Da, pa mi nismo imali neku naročitu pripremu, to je, dakle, gimnazijsko znanje, ono što znamo iz gimnazije, iz prve 2 godine koje smo oslušali, i veoma smo zadovoljni našim uspehom, pogotovo zato što smo učestvovali u konkurenciji đaka koji su 4. razred, koji su stariji od nas. I specijalizovano odeljenje. Da, iz gimnazije Svetozar Marković, koji imaju veće neko predznanje od nas, i veoma smo zadovoljni tim našim uspehom. Profesor, kao ovaj uspeh pokazuje da je kontinuirano učenje važno i da, eto, kao što je Vladan i rekao, nije tu potrebna nekakva posebna priprema. Da, naravno. Mi se stvarno trudimo da radimo neprekidno i uvek imamo pripreme za takmičenje. Ovog puta nismo imali i sviđa mi se u stvari što je ovog puta došlo do izražaja njihovo znanje koje nije specijalno za takmičenje. Znači da njihovo generalno znanje ima neku težinu. Zaista sam zadovoljna. Kako vi inače radite sa učenicima? Eto, vidimo da su dobri fizičari, to većina gimnazijalaca. Ja imam dosta veliko iskustvo u radu sa učenicima i sa učenicima, običnim učenicima i sa takmičarima. Tako da mogu da procenim sad već šta bi mogla da malo više radim, negde mogu malo manje, ali ta procena izgleda nije bila loša s obzirom da učenici postižu dobre rezultate i na takmičenjima, a i kasnije na fakultetu. Verujem da uvek ima u grupi onih koji se izdvajaju, eto, to je i Vladan, to je i Matija i Predrag i drugi učenici čije smo uspehe pominjali u našoj emisiji. Jeste, ima uvek u svakoj generaciji poneki učenik koji zaista odskače od ostalih, međutim, generalno odeljenje u kome se nalaze ova 3 učenika je zaista dobro po pitanju i fizike i matematike. Ja sam jako zadovoljna ovim matematičkim odeljenjem. Vladan, da li si do sada učestvovao u nekom ovakvom kvizu i da li je to eto dobar način da se tako interesantno učenici privole za fiziku i da se kroz igru i uči? Pa naravno da jeste. Nisam ovako učestvovao na ovakvom nekom takmičenju, da kažem, ovakvog tipa, ali svakako da je ovo veoma zanimljivo i juče je bila dodela nagrada, mi smo bili nažalost sprečeni da dođemo, i naravno da je ovo veoma dobar način za promovisanje fizike i da se uopšte što više dece zainteresuje za fiziku. Nagrade su simbolične, nisu one glavni motiv za učenje i ovakve uspehe, je li tako? Pa da, to pre svega treba neko da voli prirodne nauke, u ovom slučaju fiziku, da bi se tako zalagao. Profesorka, da li počinjete da se pripremate za neka takmičenja u ovoj školskoj godini? Naravno. Već sledeće nedelje počinjamo pripreme. Učenici su išli na ekskurziju, tako da je ovaj septembar nekako nije pravo vreme da se počne sa pripremama, ali već smo ušli u oktobar. Od oktobra obično krećemo sa pripremama, ne samo pripreme za 3. razred, nego i za 1. Koleginica je takođe počela sa pripremama za 2. i 4. razred. Nadamo se i ove godine da će biti dobrih rezultata. Vladan, kakve su tvoje ambicije? Šta te očekuje sad u novoj školskoj godini? Veliki broj takmičenja. Ja se nadam da ću da ponovim uspeh od prošle godine. Čak i da budem bolji, nadam se, i da se ponovo vidimo u studiju sa nekim novim nagradama. Verujem ja da će biti tako i da ćemo pričati u ovoj školskoj godini, kalendarskoj, i ovoj narednoj godini o tvojim uspesima. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti večeras. Hvala i vama.
Dečija nedelja obeležava se brojnim aktivnostima u svim obrazovnim ustanovama u Pirotu. U školi Vuk Karadžić organizovana je likovna radionica. Tema radova u skladu je sa sloganom ovogodišnje Dečije nedelje: Moje pravo da živim srećno i zdravo, za djetinjstvo, za odrastanje bez nasilja. Život bez nasilja. Jasna je poruka murala koji su uradili učenici 6. razreda osnovne škole Vuk Karadžić, prenoseći svoje crteže o ovoj temi sa papira na školski zid. Crtali smo na radovima i onda smo to pokušali da predstavimo na zidu povodom Dečije nedelje. Malo je teže nego na papiru, ali snašli smo se. Šta ste vi sve predstavili na ovim crtežima? Mi smo na crtežima predstavili povodom Dečije nedelje. Predstavili smo zonu bez nasilja, kako devojčica čita, dečaki kako se igraju. Teže je svakako raditi na zidu nego na papiru, zato što je podloga neravna, ali nama se svidelo kako je ovo ispalo i bilo jako zabavno dok smo radili. U izradi murala pomogao im je predmetni nastavnik Vladimir Dončev, kao i profesorke Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača, koja je i organizovala radionicu u saradnji sa ovom osnovnom školom. Ovo su njihove poruke, kako oni zamišljaju svoju zonu bez nasilja, šta za njih predstavlja nasilje, kako se oni zapravo osjećaju. I dobro je što se nalazi to na zidu škole, kao nekakva njihova poruka i ostalim svojim drugarima u školi, kako oni zamišljaju ili vide ono što njih povezuje sa ovakvom temom, šta njih muči na kraju krava. Jako je veliko interesovanje svih škola bilo za naš neki predlog da oslikamo murale, tako reći sve škole su nam u Pirotu dale dozvolu, znači da ljudi osjećaju potrebu za time i da je to nešto što pohvale smo dobili od roditelja, od baka, deka, učiteljica, dece. Ovde, dakle, svi primećuju promenu i primećuju da je to jako lepa promena i htjeli bi da i oni učestvuju. Organizatori kažu da je ideja da se murali sa sličnim porukama oslikaju i u drugim školama i na javnim površinama u gradu. Ovo je samo jedna od aktivnosti koja je u Pirotu organizovana povodom ovogodišnje Dečije nedelje. Povodom Dečije nedelje u osnovnoj školi 8. septembar održan je sportski poligon prepreka Začarana šuma, koju su organizovali nastavnik fizičkog i zdravstvenog vaspitanja Srđan Jovanović i učiteljice Nataša Veljković i Nelica Savić. Učestvovali su i mališani iz preškolske ustanove Čika Jova Zmaj i učenici 2. razreda osnovne škole 8. septembar. U školi kažu da ovom aktivnošću kroz takmičenje i druženje promovišu srećno i zdravo odrastanje i šalju poruku sportom protiv nasilja. Podršku organizaciji pružio je i Savet za bezbednost grada Pirota, obezbedivši prigodne poklone. Predsjednik opštine Bela Palanka Goran Miljković priredio je prijem za decu povodom Dečije nedelje. Miljković je rekao da lokalna samouprava nastoji da obezbedi najbolje uslove za odrastanje i obrazovanje dece i da je zato mnogo uloženo u rekonstrukciju svih školskih objekata, a da je izgradnjom sportske infrastrukture deci omogućeno da se besplatno bave sportom. Predstavnici lokalnog rukovodstva ugostili su učenike osnovnih škola iz Bele Palanke, Crvene reke, Vrandola i Dolca, mališane koje pohađaju predškolsku ustanovu Dragi Celalović i korisnike kluba za pružanje edukativnih sadržaja deci ometenoj u razvoju. Na ovoj svečanosti deci su uručeni pokloni. Narodna biblioteka Pirot je u sklopu obeležavanja Dečije nedelje organizovala program posvećen velikanu svetske književnosti, engleskom pesniku, dramskom piscu i glumcu Viljamu Šekspiru. Šekspir se smatra najvećim dramskim piscem svih vremena. O njegovom životu se malo zna, ali su njegova dela planetarno poznata. U svojim dramskim ostvarenjima na zanimljiv način prikazao je univerzalne teme, dileme i brige ljudi i sve njihove strasti. Kako bi mlade motivisali da bolje upoznaju njegovo stvaralaštvo, zaposleni u Narodnoj biblioteci Pirot organizovali su program posvećen ovom velikanu svetske književnosti. Veličina Šekspira je u tome što je tu saznajni značaj, o čemu se u teoriji slabije sada govori. Ako neko želi da upozna ljubav, onda će tu biti Romeo i Đulijeta. Nije to zastarelo. Kad se neko istinski, recimo, zaljubi, on nema gde da nađe realnije stranice, realističnije čak na neki način, nego kod Šekspira. Ako je žestoka ljubomora u pitanju, onda nema boljih stranica opet od Šekspira. Mislim na njegovu dramu Otelo. Ako se traže neki ubilački nagoni, neke likovi nekih žena koje podstiču recimo muževe na krvoločnost, opet Macbeth, Šekspir i Hamlet, o Hamletu već i da ne govorim.
Vodilj ovog programa bila je knjiga prepričanih tragedija i komedija Šekspir u pričama. O Šekspiru i njegovim delima, pored Momčila Antića, govorili su i profesorka književnosti Biserka Kostić i pozorišni reditelj David Alić. Ja se vrlo, vrlo radujem svemu ovome, zato što je pre svega, mislim, ovo neko jako lepo rješenje za ovaj grad. To su predložili ljudi iz Narodne biblioteke i mislim da ovakav način rada, ako bi bio učestao i ako bi se ponavljao, može da urodi veoma plodom. I tako da bih volio da pozovem što više ljudi, ne samo dece, da i dođu, ako bude i sljedećeg puta, ali da i sami imaju inicijativu da pokrenu nešto ovog tipa. Svet je zanimljiv, onoliko koliko smo mira doznali, govorio je Šekspir. Izložba slika Miloša Kališkog, akademskog slikara i izvršca, bit će otvorena za 10 minuta u galeriji Čedomir Krstić. Izložba nosi naziv Nepodeljeno prisustvo. Koncert u okviru turneje Le Tour de Sax je u ponedeljak u dvorani Doma kulture Pirot. Nastupaju saksofonista Batiste Erben i pijanista Ivan Leksijević. Ulaz je besplatan. Koncert počinje u 21 sat. Dom kulture Pirot organizuje izvođenje predstave Priča se po gradu. Reč je o komediji, odnosno priči o tome kako jedan zlobni trač može da preokrene živote četiri žene. Uloge tumače Olga Odanović, Dubrovka Mijatović, Anastasija Mandić i Sena Đorović. Tekst i režiju potpisuje Staša Koprivica. Dizajn scenografije osmislila je Vladislava Munić, autor muzike je Ana Joševski. Ulaz je 700 dinara. Manifestacija Dani vina, rakije i tradicionalnih jela biće održana sutra u Domu kulture u selu Izvor. Manifestaciju organizuje Savet mesne zajednice sela Izvor u saradnji sa turističkom organizacijom Pirota, a pod pokroviteljstvom grada Pirota. Otvaranje manifestacije je u 12 sati. Mi želimo da sačuvamo tradiciju tog dobrog vina, te dobre rakije, da sačuvamo tradiciju tih dobrih, starih jela, kojih se danas ponekad samo sećamo, ali nemamo priliku i da ih često probamo i okusimo. Šta ćemo sve moći da vidimo i probamo? Pa, biće, mi se trudimo da u naš program unesemo nove sadržaje. Pa će tu, znači, biti malo kulturno-umetničke zabave, pa će biti tu sada i lovačkog gulaša, pa će biti kotlića, pa će biti, pretpostavljam, na kraju sve to začinjeno trubama, trubačima i nadam se da će ljudi biti zadovoljni. Idemo slikom do Niša. 9. sajam automobila otvoren je u hali Čajir i trajeće do nedelje. Učestvuje 30 izlagača. U prilogu Zone Plus saznaćete šta možete da vidite na sajmu. 10 srpskih premijera i još mnogo najnovijih modela automobila i motora zablistalo je na Niškom Auto Moto Festu, koji se održava 9. put. Najviše pažnje privukla je premijera Peugeot 508. Ova manifestacija ima svoju tradiciju i traje i to je stvarno lepo za grad Niš i za celu jugoistočnu Srbiju da pored Beograda mi imamo jedan ovako veliki sajam koji iz godine u godinu traje. Šta vas najviše interesuje na ovom sajmu? Iz čega ste došli? Najviše mi interesuje Volkswagen, ne znam da li ga ima, sad sam došao. Dacia i Fabia, najviše sam za to došao da vidim. Pa došao sam čisto da pogledam šta ima na današnjem sajmu i zainteresovan sam za sve. Sajam je otvorio ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Rasim Ljajić, koji kaže da sve veći uvoz vozila dokazuje da raste kupovna moć. Ministar kaže da je od 2001. godine u Srbiji ušlo oko 70 kompanija iz sektora automobilske industrije. Ovo nije samo značajno sa stanovišta privrede, već je vrlo bitno, imajući u vidu činjenicu da će ovdje 20.000 ljudi proći kroz prostorije ovog sajma, to puno znači za turizam Niša, puno znači za srpski turizam i zato ovaj sajam zaslužuje i još veću podršku i države i nadam se da će i 10. jubilarni naredni sajam biti još posećeniji. Već tradicionalni sajam automobila pokazao je i ovaj put da je hala Čajir mala za sve izlagače. Uveliko se razmišlja o novom sajamskom prostoru. Ovim sajmom još jednom potvrđujemo i dokazujemo da je Niš regionalni centar celog jugoistoka zemlje, a potvrđujemo i potrebu da sve snage koje nam stoje na raspolaganju iskoristimo kako bi u budućnosti imali sve ono
što nam je potrebno, značajno. S obzirom na to da je danas ministar turizma sa nama, ja sam iskoristila priliku da ga obavestim da smo itekako zainteresovani da napravimo turističku regiju jugoistočne Srbije. Ministarstvo će nas u tome podržati, pa evo neka i ovaj sajam bude jedna od onih manifestacija koja će tu našu turističku regiju da upotpuni. Deveti sajam automobila radi od 10 do 20 sati do nedelje 7. oktobra. Stigli smo do sportskog bloka. U devetom kolu Srpske lige Istok Radnički sutra gostuje u Paraćinu gde se sastaje sa ekipom Jedinstva. Na klupi Belih debitovaće novi trener Marko Vidojević. Susret počinje u 15 sati. Košarkaški klub Pirot sutra dočekuje ekipu Plane u drugom kolu druge muške lige. Na strani gostiju je statistika međusobnih susreta u poslednje 4 sezone, ali su trener Marko Spasić i iskusni Miodrag Stojanović optimisti pred ovaj susret. Utakmica se igra u hali K od 19:30. Posle dvomesečnog vrednog rada, rukometašice Pirota sutra startuju u novoj sezoni Super B lige. U gosti im dolazi omladinski rukometni klub Beograd. Ovog vikenda počinje novo prvenstvo Super B lige za rukometašice. U prvom kolu ženski rukometni klub Pirot očekuje na svom terenu ORK Beograd, nekadašnjeg vice šampiona Evrope, višestrukog pobednika Kupa Jugoslavije. Posle dvomesečnog vrednog rada, naše rukometašice jedva čekaju prvu utakmicu. Sve devojke su tu na okupu, imali smo mali taj pek sa zauzetosti hale, međutim uspeli smo nekako, odradili smo malo teretanu, malo smo se snašli, ali ono što smo odradili, odradili smo, fizički su devojke spremne, mislim da su i one u nekom trenutku kad jedva čekaju da krene prvenstvo, jer stvarno evo već dva meseca kako naporno radimo. U odnosu na prošlu sezonu u klubu nisu više Katarina Dinčić, koja zbog školovanja karijeru nastavlja u Beogradskom Voždovcu, te Milica Milojić i Zorana Kostić. Klub je jači za reprezentativku Bugarske Gerganu Grozdanovu i golmana Tamaru Obramović. Uz takva pojačanja rastu i ambicije. Ambicije su da se zadrži status Super B ligaša, s tim što negde u podsvesti, negde tamo neke naše planove, možda postoji mogućnost za neko mesto više da ne budemo u tom nekom delu gde se odlučuje. Moje neko mišljenje da možemo da izguramo. U prvom kolu goste nam dolazi mlada, ali izuzetno talentovana ekipa. Neće biti lako, ali trener Nina Tošić veruje u pobedu. Ni malo lak protivnik u smislu, znate i sami beogradska ekipa, to su, jeste da je podmlađeni sastav njihov, sigurno su zasluženo došli u Super B ligi, bile su prvaci prve lige grupe Centar. Neće biti ni malo lako, ali opet kažem, domaći teren, nekako tu najbolje to odigramo, jedva čekamo da krene prvenstvo i ja se nadam stvarno dobrom startu kao što smo eto do sad uspevali u Super B ligi. Utakmica prvog kola Super B lige za rukometašice, ženski rukometni klub Pirot ORK Beograd, igra se sutra u hali K od 17 sati. Snimak celog toka susrete na našem programu iste večeri od 20 sati. U nedelju startuju i rukometaši. U utakmici prvog kola prve rukometne lige sastaju se sa ekipom rukometnog kluba Jastrebac iz Blaca. Utakmica počinje u 18 sati u hali K. U osmom kolu zone Jug pirotski zonaši hvataju poslednji voz za priključak sa ekipama iz gornjeg dela tabele. Jedinstvo u nedelju od 11 sati dočekuje Fenjeraša, ekipu Mladosti iz Bosilegrada. Atanas Korajić istog dana gostuje u Vladičinom Hanu gde se od 15 sati sastaje sa Moravom. Jedna servisna informacija za kraj. Preduzeće Sanit MM iz Niša obaveštava građane Pirota da 8. oktobra počinje druga faza akcije sistematske deratizacije u kojoj će biti obavljeno postavljanje zatrovanih mamaka u individualnim domaćinstvima u seoskim mesnim zajednicama. Ekipe izvođača deratizacije biće na terenu svakog dana od 8 sati. Da bi se akcija uspešno realizovala i izbjegle neželjene posledice, iz preduzeća Sanit MM pozivaju građane da omoguće operativcima pristup prostoru u kome će se postavljati zatrovani mamci i da ne diraju otrov i da onemoguće deci i domaćim životinjama pristup izloženim mamcima. U slučaju nepoželjnog konzumiranja protiv otrov je vitamin K1, navodi se u saopštenju.
Ovim informacijom završamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatan vikend. Vidimo se ponovo od ponedeljka.